Gospodine Toliću, danas je 18. maj, ponedeljak, uočavaju se velike razlike, napredak. Ja bih rekao da je trava već stigla za prvo košenje. Jeste i da nemamo puno posla, već bi je kosili, ali imamo puno posla u celom gradu gde je trava još veća i eto, bit će to u neko dogledno vreme, ali u ovom trenutku radimo druge travnate površine. Ja sam želeo da potenciram, kad je zasijana već je porasla, dakle napreduje sve pa i trava. Jeste, napredujemo i mi u našem poslu. Ispade da ima više ljudi koji će vas ometati u tom poslu nego li da vam pripomogne. Ovde niko nije došao da pomeri jedan kamenčić jedne na drugu stranu ili da bar kaže ljudi trebali vam neka pomoć. A mnogi su došli da nas usporavaju u radovima, mnogi nas usporavaju. Imali smo i danas neke demonstracije. Ne znam šta da vam kažem, naša je namera da ovaj potez uradimo i da on bude lep. Radimo po tom projektu, već imamo malo i kašnjenje od strane Zavoda za zaštitu spomenika, već ovaj kanal, ovaj zid dugo već stoji. Još nam nisu dali odgovor kakav će materijal biti za glavnu stazu. Eto, ajde da ne kažem da imam već neku nervozu malo u sebi, ali mi bi želili da to ide mnogo brže, a drugi to nekako usporavaju. Ali mi napredujemo, ono što možemo da radimo, mi radimo. Ova kocka napreduje, rekli smo da do kraja maja bude bar taj krug ili možda još jedna staza. Uradit ćemo osnovu, ove temelje za rasvetu. Trebalo bi da rasveta, da i ovi stubovi i ovi kandalabri, kako ih već zovu, da i oni budu do kraja maja. Dakle, sve je naručeno, čekamo samo isporuku. I autobusko stajalište, u stvari dve one nadstrešnice bi trebalo da budu do kraja meseca ili nešto, neki dan u junu, pa ćemo i to postaviti. Lagano napredujemo, radimo ono što možemo. Ovaj prostor smo sada otvorili, taj prvi trougao do ovoga zida. Evo ja ću da snimim. Šta će tu biti u tom delu prostora? Šta planirate tu? Da, mi nastavljamo, sve će tu biti behaton okolo, znači trebamo sada ove stare ivičnjake zameniti, postaviti novi, postaviti behaton. Na ulazu, baš u onom rogu, je jedan malo veći plato od behatona, a ovde sa jedne i sa druge strane ide zelenilo, isto kao što i u ovom delu, i gledat ćemo da to u narednih, hajde da kažem, desetak dana uradimo i da cela ta površina već liči na ono što bi trebalo da bude. Ja ne znam ko demonstrira, ali ono što može golim okom da se vidi, to je da vam kradu ovo cveće iz ove leje, da gaze travu naši sugrađani, da su grdne od ovih kocki koje su stavljene, pomerane i tako dalje. Dakle, vi radite, a mi razgrađujemo, a ne znamo kakvim se demonstracijama radi. Jeste, to je ošta pojava, ali šta mi tu možemo? Molili smo i preko medije, evo opet, apel i molba, nemojte ljudi, otežavate nam posao, a mi, ja bar tako mislim i tako doživljavam ovaj posao, mi to radimo upravo zbog vas, zbog građana, zbog drugih. Šta da vam kažem, ima tu malo i nervoze i nije nam lako jednostavno, ali šta vredi kukati, od toga nemamo nikakvu vajdu, nikakav čar, ali mi to što neko poruši, pokvari, mi to sutra nam popravimo i nastavljamo dalje. Čak sam video da su i biciklima išli preko ove trave dok je još bila onako u onom ranom periodu, a čujem da su i ovo cveće krali odavde iz kruga. Da, pa nije samo tu, dakle, mi smo imali prelepe karanfile i trebali su oni da ulepšavaju te naše zelene površine. Jedan deo je ovde, jedan deo je bio u ulici Ćiril i Metodija. I tamo je počupano. Jedan deo dole u onom parku kod Dokea, preko puta distribucije. I još na nekim mestima u centru grada, kod pošte, sve one žardinjere su bile sa tim karanfilima. U centru, na Crvenom trgu oko onih stabala. I nigde ih nema, po neki je negde ostao. Nije lepo, ali šta sada mi da radimo? Naša je namera da bude grad lep, da ima cveća, da to deluje šareno, ukrasno. Nažalost, eto, možda je ostala neka petina toga što smo zasadili i to je to.
Ajde, serija pitanja sa kraćim odgovorima. Snimio sam kanal, šta planirate dalje? To izgleda bure bez dna. Da, pa vidjet ćemo šta će biti. Mi smo, da kažem, kanal očistili, skinuli onaj mulj, tinju, dakle to je izveženo. Sada ćemo probati da šmrkovima sa našim cisternama to isperemo, taj ostali onaj mulj i onu prljavštinu, i da vidimo da posle upustimo dozgo vodu. A gde će voda da oteče? Pa verovatno ne kroz onaj kanal, on je nešto višlji. Gledat ćemo da nabavimo neku muljnu pumpu, pa ćemo to prepakati u Bistricu. Muka je to, ali dobro da sad ne pričamo i o tome, to su neke naše muke, ali eto, to je naredno. Dakle, izvući sadašnju ovu vodu koja postoji, lepo ispiranje sa našim cisternama i upuštanje one vode od ozgo da vidimo kako će se ponašati, pa ćemo za dalje vidjeti. Prostor kod otvorenog bazena? Prostor kod otvorenog bazena je već... Od zatvorenog bazena? Zatvorenog, da, već je pola onog prostora urađeno, podsejana je trava, sva ona stabla su već zasađena, to je ono što traži projekat. Ostala je još ova polovina, možda ćemo sutra, kažem, možda je za ovu nedelju opet najavlja ono loše vreme o kome smo već više puta pričali. Gledat ćemo da to što pre ovih dana završimo i da i tamo u jednom trenutku imamo zelene površine koje ćemo već, je li tako, za 15-20 dana kositi. Lipe na keju? Lipe na keju trebali smo danas da krenemo tretiranje, odložili smo za sutra, imamo puno posla oko košenja. Eto, molba da budemo malo strpljivi, trava je stvarno na mnogim mjestima već preko kolena i danas smo doneli odluku, 6 ekipa nam je na raznoraznim pozicijama, da probamo danas da što više skinemo tu travu, a već sutra ili narednih dana, ajde da ne licitiramo, možda preko sutra idemo da tretiramo kej, da radimo to tretiranje sa tim hormonskim preparatima, da probamo i te lipe, da ono što su rekli doktorke, produžimo vek trajanja, da ih ojačamo i tako da. Ulična rasveta i treba da obeležite gazelu. Da, to će ići sutra odrano, dakle odmah se ide na obeležavanje gazele i obeležavanje onog parking prostora kod Doma kulture. Obeležavamo ulice, dakle to je već krenulo, idemo glavnu ulicu od Nikole Pašića, od Tigra i sada već napredujemo polako prema centru. Ulična rasveta održavamo svaki dan, valjda je svuda sve u redu, ne znam, ja nisam čuo. Kad čujemo, mi javimo. Semafori su, evo, 2-3 dana u redu. Tako da ima puno toga, to možda jesu neki sitni detalji, ali normalno odvuku vam ljude, odvuku pažnju, ali dobro, ja mislim da je sve u redu. Kad asfaltirate krugu kod vas? Trebalo bi sad opet to vreme, ali je plan da bude četvrtak. Ako je kiša, dakle, onda se to odlaže, ali je plan da bude četvrtak, eventualno petak, dakle, do kraja ove nedelje bi trebalo. Gospodine Toliću, svaka čast kad bi svi ovako kao vi, da vas ima svuda, bilo bi dobro, ali sa druge strane i mi mnogo više moramo poštujemo sve to. Pirot je vrlo lep. Videli su se neki ljudi pre neki dan sa jednim mladim čovekom iz Vršca, koji je oduševljen Pirotom, koji je upoređujući Pirot i Vršac rekao, ja bi došao ovde odmah da živim. I Pirot stvarno ljudima sa strane izgleda prelepo, lepi su vam, kaže, trgovi, lepo vam taj prostor, lepi su vam ovi kafići u centru. Njega je zbunilo što je puno ljudi na trgovima, na ulicama, kaže, kod nas to je pusto, što možda da se vide ljudi jedan s drugim na ulici. I to je lepo, i svi nas sa strane hvale, a mi sami ovde nekako... Prava je šteta što mi ne vidimo. Sami sebe ne umemo da pohvalimo, ali... Dobro, napreduje se i to je odlično. Ja sam zadovoljan. Vidjet ćete tek šta će to biti kada se pusti onaj most, kada se pusti bazen, kao da se Pirot promenio za 100%.